Pozdrav ljudi, vrlišnji klip. Ovo je danas, znači, izvlačenje giveaway-a. Ovog tu giveaway-a, znači, kao što vidite, samo sekunda. Zašto mi je ovoliko bagoje snimanje desktopa, jebote. Znači, 550 suva ljudi, hvala vam puno na tome. Znači, u zadnje vrijeme ovako pregledi su po 200 možda opali. Znači, sjećam se kad je, znači, kad sam u fazon manje od 300 suba, vrate, evo 500, vrate, pregleda, jebote, 1500, znači, ono, znači, brutalno. Tako da, eto, ljudne, idemo sada ući mi u ovaj klip pa vidjeti šta se tu dešava i ovo ono, razumeš ti mene. Ajmo samo stopirati, tako da eto, what the fuck. Ok, vrate, znači laguje meni ovo strašno, jebi ga to, vrate, ono kad nabacaš viruse, tako da eto. Tu kao što vidite 41 like, znači 191 pregleda, tako da koliko ima 75 komentara, ajde idemo, znači idemo. Ajde, očeš li, brate, to je to, znači, od 1 do 200, tako da, brate, idemo, znači, ajde ćemo na 3 puta, 1, 2, bam, 76, 76, da li ima, i nema to neki od Supreme Nexus klip, tako da idemo mi dalje. A sad ćemo, brate, dva puta, znači 1, 2, 176. Au, idemo tu samo ovako. Nema, okej, okay, idemo sad jednom, ajde. 171. Ima, opa, la, brate, znači Nikola Tasković. Znači, javi mi se, vrate, in-game da ti dam firmu, eto, gledati, dobio si, vraćao firmu, znači, na giveaway-u, tako da, eto, ljudne, podržite mene, znači, sad, eto, izvukli smo ovaj giveaway neki mali, tako da, ono, znači, bruka, inače, snimam klip dok se renderuje klip, tako da samo, ono, znači, 5 u 1, razumeš, vraćao. Tako da, to je to klip, pa nadam se ste uživali, like, share, subscribe, pozdrav.